Tu sam stavio neku piletinu sa začinima i onda ću stavim još nekog sosa preko, pa ću to pečem sve u redni. Ovako ko neki paradajz sosa ima dosta povrća u sebi. Tako ću ja to malo namažem bolje. Prevrnem to tako da koža bude gore. Stavio sam ovog sosa i gore na vrhu i gore je sve koža. I malo paprika sam stavio. Stavit ću aluminijsku foliju preko toga i pečem u redni. Samo ću izbušiti par rupica ovako. I pečemo. Ja ću peći to malo duže na slabije temperaturi pa ću onda to otkrijem i još malo zapečem posle. Na malo većoj temperaturi. Sam izvadio ovo iz redne. To se sad skuvalo malo. Nije malo nego dobro. I sad ću da ga ponovno ubacim da se ovako zapeče. Što sam sad uradio, stavio sam krompira mladog dole na dnu. A onda ću stavim gore meso gore na vrh. Tako da će se ono fino zapeče. A ovaj krompir će se malo skuva. To je mladi krompir, njemu ne treba puno. Pa prvo ću ovako 10 minuta da se ovako zaprži na većoj temperaturi piletna, pa ću opet okrenujem još 10 minuta i gotovo. Evo, izvadio sam vani, okrenuo sam u piletnu i sad ću zapržim ovaj gornji dio sa kožom. Ovaj donji sam već zapržio i to će biti gotovo. Evo, ovo je gotovo. Uopšte neću više da ga pržim. Samo malo nek se ohladi i spremno je za konzumiranje. To sam prebacio, tako je. Da je spremno da se jede, još samo na salatu neko napravim i gotova stvar. Evo vidi se koliko je to pečeno. Imam još tu, to nek stoji, nek upija sokove.